Je li ovo naša nova soba? Moj krevet se razvaljuje. A iz mog kreveta izlaze opruge. Šta? Kakav užas? Tu je gomila bubašvaba. Neću ni pipnuti ovaj krevet. Pa zašto nemamo sreće? U stvari, imam ideju. Ne, ovo nije to. Da, evo ga. Savršena soba. Jao, kako lepo. Jao, skloni to, previše šareno. Sad ću ti pokazati kako treba. Imaću takav krevet. Ne, ja naručujem ovaj krevet. O, već je stigao. Zdravo. Prođite ovamo. Polako. Ovu da. A vidi sreda. Evo mojih polica. Pogledaj, divno. Ovdje je sve što volim. Oduševljena sam. Pažljivo spuštamo, odlično. O, vidi kakva opruga. Stavit ćemo je ovdje. Lampa u obliku duge ide ovdje. Svaka čast. Jednorog će biti tu. Gospođice, završili smo. Doviđenja. O, hvala vam. Srećno. O da, moja soba je divna. Baš mi se sviđa. O, kakav slatki jednorog. Ovdje je sve tako slatko i mekano. Obožavam svoju sobu. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Idi u kupovinu. Budi dobar. O, stigao si. Da vidimo. Da, ove daske su odlične. Hajde da krenemo. Šta to radi? Daj mi šafilicu. Moram da zavrnem nekoliko šafova. Da, tako se to radi. Stvar, heftalica. Daj mi. Hoću da zakačim nad strešnicu. Moja soba je također gotova. To je to vreme za spavanje. Što? Jesi to sama uradila? Pa dobro, vidjet ćemo ko je bolji. Odlično vreme za vežbanje violončela. Što? Ko to galami? To si ti? Sad ću ti ja pokazati pravu muziku. Evo mojih zvučnika. Sad će biti mali nastup. 1, 2, 3, idemo. Moje ime je Enid. Obožavam da pevam. Muzika je moje sve. Šta? Hoćeš znači rat? Okej. Šta? Zašto ne radi? Kako čudno. Hoćeš nastup? Gledaj onda moj ples. Šta je? Ne sviđa ti se moja dim mašina? Hej, zašto si upalila svetlo? Sa svetlom je bolje, zaista? Nije. Stvar, sredi to. Hej, šta radiš? A vrati sve kako je bilo. Izgleda da se moram umešati u to. Enid, pusti stvar, odmah. Neću. Jo, šta si uradila? Jadan, sad je mokar zbog tebe. Stvar, tvoj potez. Šta ono radi tamo? Ko je to tako mali, duša? Beba slatka. Jedi, nemoj da se stidiš. Jel ti ukusno? Porašćeš veliki, da. Znači kućni ljubimac, okej, i ja tako mogu. Hajde stvar, dovedi mog ljubimca. To je moj novi prijatelj. Dođi kod mene. Ko je to ovdje tako lep? Duša. Što? Je li to pauk? Jeste ili imaš neki problem? Hoću ja da imam kućnog ljubimca. O ne, Zeko, ne gledaj to. Nešto nedostaje? Znam. Evo moje omiljene disko kugle. Okačit ću je ovdje. A sad ću uključiti muziku na najjaču.
prava žurka. Moram da pozovem drugarice. Ćao, devojke. Jeste videli šta imam? Čekam vas u posetu. O, već su stigli. Idem da otvorim vrata. Ćao, tako mi je drago što ste došli. Hajde unutra, tamo je prava žurka. Evo moje sobice. Nadam se da vam se sviđa. Je lepa? Da, i meni se jako sviđa. Aha, znači organizovala je zabavu. Pa dobro, dobro. Devojke, moramo da zapalimo selfie. Kakav je to dim? Ne znam, to je verovatno sreda. Hajde da vidimo. Polako, budite tihi. Sad ćemo pogledati. Gospodine Reginald, Wilhelm, došli su nam gosti. Budite ljubazni. Ovo su duhovi. Stvar, sad si našao da vodiš svoj fingerboard. Smetaš mi, ja pišem svoj roman. Šta je stvar? Lepo sam ti rekla, neću se igrati s tobom. Nema šanse, zauzeta sam. Ne, skloni se od mene, brzo. Gotovo, iznervirao si me. Skloni se od mene i ne dolazi više. Hej, stvar, šta te radiš na mojoj glavi? Siđi odmah, u pomoć. Jao, hoćete li me pustiti da radim na miru? Gotovo stvar, iznervirao si me. Ideš u kavez. Čekaj, Enid, sad ću ga skinuti. Tako je, razmisli o svom ponašanju. Hvala, Sreda, najbolja si. Hej, čekaj, gde ćeš? Htjela sam da te zagrlim. Eto, dobila sam malu picu. A kod mene je srednja, normalna pica. Devojke, ja sam dobila ogromnu picu. Pa, ja prva počinjem. Brzo ću pojesti ovu bebicu. Ali barem se sigurno neću isprljati. Ovdje ima samo par zaloga. Nastavljeni. Jao, tačno. Zagledala sam se u tebe i pala mi je na pamet super ideja. Sad ću iseći svoju picu, ali ne na trouglove. To je previše dosadno. Želim spiralnu picu. Da li je neko ikada jeo ovako? Naravno da ne, jer je to moja autorska metoda. Ovo je vrlo brz način da pojedete picu. Jesti trouglove više nije moderno. To je to, Nancy, sad ti. I ja sam smislila nešto zanimljivo. Poredjet ću sva pačeta pice jedan na drugi. Onda ću dobiti picu tortu. Gotovo. Sada mogu uživati u ukusu. Devojke, pizza je ekstra. Samo što ću je baš dugo jesti. Hoćete me sad čekati? Jill, imam ideju. Nancy, hajde, možeš ti to? Ti si borac, Nancy, ne odustaj. Hajde. Da, ja sam borac. Moći ću da pojedem sve. To, pojela sam. Da, Jill, pomogli smo joj. Nancy, svaka čast. Ja opet sam dobila malu hranu. A kod mene je velika lizalica. Pogledaj moju, to se zove velika lizalica. Jill, kakva je to mrvica u tvojim rukama? To nije mrvica, to je moja lizalica. Dobro, neka je mala, ali i dalje je ukusna. Hej, vidi Jill, ona jede prazan štapić. Hej, šta se smete? Joj, nema više, a tek sam počela. Nancy, sad ti. Jao, tačno, sad ću je otvoriti. Brzo i lako. Jao, Eni, izvini. Dakle, gdje sam stala? Kako ukusno. Pitam se, kad će se završiti? O, imam ideju. Šta, čaša? Da, potrebno je samo malo dodati vatre. Devojke, sad će biti vruće. I evo, moja velika lizalica se pretvara u slatko piće. Probat ću.
Nikad nisam probala lizalicu u tečnom stanju. To je čak i bolje nego obična lizalica. Nancy, pazi šta radiš. Pored tebe se plašim za svoj život. Previše pričaš, Eni. Bolje jedi svoju lizalicu. Tačno, jedva čekam da je probam. Jo, kako je teška. Devojke, ne mogu je podići. Pomozite mi. Vuci. Ne mogu više. Ovdje je potreban ili neki gigant, ili čekić. Devojke, pazite se. Sad će ova lizalica dobiti batine. Eto ti. Još nekoliko udaraca. Sigurno će se razbiti. Ostalo još malo. Hajde. Eto, lizalica se raspala. Znala sam da neće izdržati moje udarce čekića. Sad ću probati. Prelepo. Hoću još. Ostalo je sasvim malo. Poješću sve mrvice. O ne, dobila sam najmanju flašicu kole na svetu. A kod mene je napokon normalna porcija. Zadovoljna sam. Pogledajte ovdje. Blago meni. Jo, Nancy. Jadna ti, nemaš sreće. Ne slušaj, flašice. Ti si najslađa na svijetu. I sigurno si najukusnija. Da, znala sam. Prelepo, želim još. Što? Nema više? Ne brini, Nancy, imam ja kolu. Nastavit ću da pijem umjesto tebe. O da, to je ludo ukusno. Čekajte, ima još na dnu. To je najlepši deo. Moram pojesti sve. Joj, moj prst. Zaglavio se. Sad ću ti pomoći. Hajde, izlazi. Nancy. Sad ću sve uraditi. Treba nam ulja. Dođi kod mene, prstiću. Spasit ću te. Tako je. Eto, sad ga možeš izvući. Eto ga. Nema na čemu. Eni, sad ti. Sad ću. Otvaram. Jao, opet teško. Zašto je sve veliko uvek tako teško? Ali to je super ukusno. Devojke, ne želim da se hvalim, ali to je predobro. En, malo si se umazala. Šta kažeš? A, to? Ma nema veze, sad ću to sve polizati. Opet imam najmanju čokoladicu. A meni će i ovo biti dovoljno, super. Devojke, pogledajte koliko čokoladu sam ja dobila. Ogromne. O, imam ideju. Za malu čokoladu mi treba mala kuhinja. Treba mi mala šerpa. Stavit ću je na šporet. Mali šporet, naravno. A unutra ću ubaciti svoju čokoladu. I naravno, dodat ću mleko. Uključujem šporet i čekam. O, počela da se topi, super. Napravila sam toplu čokoladu. Sipat ću je u malu čašu. To je tako slatko. Čak mi je žao da probam to, ali ipak hoću. O da, ukusno. Ja sam završila. Ko je sljedeći? O, ja ću. Oslobađam čokoladu od viška i grizem. Šta može biti bolje od takvog načina? Eto, završila sam. Što nije u redu? A dugo nisam jela čokoladu. Poželjela sam je. A kako ja da pojedem svoju čokoladu? O, ideja. Devojke, gledajte pažljivo. Trik. Wow, bez omota je još lepša. Počinjem. Skupila sam svu svoju snagu da bih što bolje izmrvila ovu veliku čokoladu. Nancy, pa ti si kao Hulk. Jel vidite ove ruke? Oni će sada stvoriti umetnost. Eto, čokoladna kućica. A sad je vreme za degustaciju. To je prelepo. O, ideja. Gledajte, u kući sam. Ovaj krov je baš ukusan. Devojke, ne gledajte me tako. To je moja čokolada. Sama ću je pojesti. Juj, a zidovi su baš teški. Ali ukus je ekstra. Ostalo je sasvim malo. I posljednje pače. Gotovo, završila sam. Da,
Konačno mi se posrećilo. Veliki Oreo kolač. Cool. Wow, blago tebi. A mi nismo imali sreće. Ja sam dobila najmanji kolač. U redu, sad ću ga probati. Prvo ga moramo kupati u mleku. Probat ću. Jao, divno. O, ostalo mi je mleko. Popit ću ga. Djevojke, za vašu lepotu. O, mleka ima baš puno. Popit ću sve, baš je ukusno. Šta je? Ko je sljedeći? Nancy, hajde. A, tačno. I ja sam na redu. Kakav miris. A kakav je ukus? Divan. Oreo bez mleka nije pravi Oreo. Kapetan Oreo kreće u daleku mlečnu plovidbu. O ne, kapetan Oreo se izgubio u mlečnom okeanu. Naći ću te. Hej, šta ti je? Joj. A evo kapetan Oreo, ipak ću vas pojesti. Nećete pobeći od mene? Da, završila sam. Jill, ostala si samo ti. Da, znam. Ali ova čaša mleka je premala. Okej, ipak vredi pokušati. Ups, nešto nije u redu. Jill, čaša je premala. Nema veze, imam ideju. Samo ću sipati mleko na kolač i to je to. A sad mogu probati. O da, devojke, to je ukusno čak i bez mleka. A šta je unutra? Pridrži to en. Najukusniji deo je punjenje, a ja imam ga 100 puta više nego vi. Obožavam Oreo. Da, oduševljena sam. Ne mogu da stanem. Izgleda da je to. Šta ste dobila u prvom krugu? O, pa to je WC šolja sa bombonama. Super. A šta kod Britney? To je srednja WC šolja sa bombonama. Odlično. Ima ih tamo baš mnogo. Wow. A kod Nicole je ogromna WC šolja sa bombonama. A onda ću ja biti prva. Hvala druže na prijatnom razgovoru, ali moram da probam bombone. Da vidimo. O, nikad nisam jela bombone iz WC šolje. Baš su ukusne. Ali nešto nije u redu. Monika, tvoje usne, one su postale šarene. Nevjerovatno. Onda je sada red na Britney. Interesantno, kako ćeš pojesti toliko bombona? Da li će sve to stati u tebe? Ovdje ih ima tako mnogo. Naravno. Ali za početak ću rasporediti sve bombone po bojama. Sad ću. Aha, počinjem. Žute ovdje, crvene ovdje, zelene ovdje i tako dalje. Devojke, skoro sam završila, sad čekajte. Ne smetajte mi. Gotovo. Napravila sam staze od bombona, a sad ću pojesti svaku stazu uz pomoć slamčice. Da probam. Super! Ovo nije samo ukusno, već i zabavno. Pitam se šta će biti sa Britney posle takve degustacije. Wow, tvoje odeće i kosa, one su promenile boju. Prelepo, kosa ti sada crvena. Hajde dalje. Šta te sada čeka? Da vidimo. Opa, nešto se dešava. Šta? Zelena kosa. To je preslatko. Okej, idemo dalje. Nastavit ću da jedem. I ja sam baš gladna. Voljela bih da probam, ali Britney je već sve pojela. Šta je bilo? Ova odeća mi se još više sviđa. Izgledam super. Ajde, Nicole, sad si ti na redu. Da, vrlo rado. A šta je bilo? Ne, devojke, neću vam ništa dati. Hoću sve sama da pojedem. A vi ste svoju porciju već pojele? Pustite sad mene da uživam. Prelepo. Ja nešto osjećam. Tako si smiješna. Pogledaj, postala si klovn. Šta? Koji klovn? Kakva noćna mora. Zaista ličim na klovna. Kako je to moguće? Ne, uopšte mi ne stoji ovaj izgled. A šta je ovaj put?
To je krofna sa brokolijem. Od Britnije srednja krofna. A Monika je dobila ogromnu. Niko ne voli krofne sa brokolijem, ali Nikol želi da proba prva. Hajde da vidimo šta će biti od toga. Dobro, jako se plašim. A mora da je to odvratno. Ali dobro što sam barem dobila malu krofnu. Uj, povraća mi se. Jel, Nikol, ti si smrdljivica? Sad je red na Britney. Hajde, probaj. Biće teže, ali joj je pala na pamet neka ideja. Čekaj, ne, to je loša ideja, Britney. Treba da pojedeš to, a ne da baciš. To je protiv pravila. Dobro, sad ću probati. Ali ona tako odvratno izgleda. Imam ideju. Dodat ću slatke konfete na svoju krofnu. Da, ona će odmah postati ukusnija. Odlično ide. Oho, Britney. Čini nam se da si malo preterala. Ovdje se čak ni krofne ne vidi, a samo konfete. Nadam se da će tako postati ukusnije. Sad ćemo da vidimo. Pa, kakav je ukus? Jao, izgleda da konfete nisu pomogli. Dobro, brzo beži u WC dok nije kasno. Kako mi je loše. Ko je smislio ovu užasnu krofnu sa brokolijem? Zamučilo mi se od nje. Kako odvratno. Prošlo je. Sad mi je bolje. Pustit ću vodu i vraćam se nazad kod devojka. Završila sam. Ko je sljedeći? Monika, hajde. Ja, ne. Kako strašno. Devojke, ja ne želim. To je tako odvratno. Devojke, hajde da podržimo Moniku. Ona još ne zna šta čeka. Potrebna joj je vaša podrška. Hajde, Monika, možeš ti to? To je užasno, uopšte nije ukusno. Kako da uradim to? Dobro. Skupit ću svu snagu i hrabrost. Ješću po komad. Da, malo po malo. Tako ću i pojesti do kraja. Jao, još malo, devojke. Ja sam to uradila, pojela sam sve do kraja. Ali sad mi je loše. Povraća mi se. Šta da radim? Ja imam ideju. Hajde da te zalepim usta. Tako će biti bolje. Eto, to je već druga stvar. O ne, Monika je pozelenela. I pukle. Fuj, sad smo u nekoj sluzi. Kako odvratno, sva sam prljava. Gde je Monika? A to i jeste ona. Ona je pukla. Kako da je vratimo? Sada imate kolu, a Britney ima tako malecnu kolu. Monika je dobila srednju veličinu, super. Ali Nikol imala najviše sreće. To je ogromna flaša kole. Onda hajde da počnemo. A Britney počinje. Ona ima najmanju flašicu. Okej, hajde. Ona je tako malecna. Probat ću je. Pa to je čokoladna flašica. Interesantno, šta je unutra? Unutra je žele i meda. Zamislite. Sad ću ga probati. To je prelepo. Šteta što je samo jedan. Eto, sve sam pala. To je bilo prelepo. Nikol, vidi, tamo je zmaj. Super, uspela. Sad ću probati. Hej, skloni se od moje kole. Bebe, Monika, šta se smeješ? Sad si ti na redu? Da, a vrlo rado ću probati svoju kolu. O, da. To je divno. Šta je unutra? Pogledajte. Jel vidite? Unutra je žele. Devojke, jeste vidjeli? Ne dirajte rukama. Kola je samo moja. O, da. To je jako slatko. Oduševljena sam. Ej, vidi! Na medeni žele su došle pčele. Monika, vidi! Šta? U pomoć! Šta? Odnele su moju kolu. Kakav užas. Dobro, sad sam ja na redu. Ja imam najveću flašu.
Baš me zanima šta će biti unutra. Moram da vidim. Hajde. Lakše će biti da je razbijem. Wow! Unutra labubu. Neverovatno. To je pravi labubu. Blago meni. Mogu ga staviti na moju torbicu. O, divno. Izgleda prelepo. Okej. Sada mogu pojesti čokoladu. A dok je Nicole zauzeta čokoladom, ja ću uzeti njenog labubu. On je tako lijep. Hoću da se igram sa njim. Ej, ne diraj, Monika. Ja se igram sa njim. Daj mi. Ali hoću ja, daj. Šta smo uradili? Odcepali smo ga. Hajde brzo da ga popravimo. Šta da radim? Imam ideju. Treba mi selotejp. Nadam se da Nicole ništa neće primetiti. Iako je selotejp trebalo izabrati u boje labubu. Dobro. Hajde da ga vratimo na njenu torbicu. Nadam se da Nicole neće ništa vidjeti. Još malo. Da, pojela sam svu čokoladu. Da vidimo kako je moj labubu. Šta? Šta mu je? On je uništen. Jeste to vi uradile? Ko vam je dozvolio da dirate moju igračku? Dođite ovamo. Opa, sada imate slatku pastu za zube i četkicu. Tako je malo. A Nicole ima srednju porciju, a nije loše. A šta je kod Monike? O, neverovatno. Ogromna pasta za zube. Kakvo je ovo dugme? Interesantno. Da, i meni je interesantno. Sad ću da pritisnem. Ne, ja počinjem samo posle mene. Dakle, probat ću. I sedit ću malo žvake na četkicu. Aha, tako je. I opraću zube. Kako ovo cool. I ukusno. Pa to je stvarno žvaka, zamislite. Sad ću napraviti balon. Uspela? Cool! Čekajte, unutra ima nešto. Hajde da vidimo. Oho, ovo je dugme da zapratite naš kanal. Brzo subscribeujte i ne zaboravite da uključite zvonce. Sa nama je uvek zabavno. Okej, sad je red na Nicole. Hajde, otvorit ću pastu i sedit ću malo na četkicu. O da, boja je prelepa. I miriše ukusno. Da probam. Da, to je stvarno žvaka. Sad ću napraviti balon. Ispalo je sjajno. Neka leti. Baš je cool. Ups. Kako mi je pravo lice, užas. Sad imam masku od žvake na licu. Odvratno. Prestanite da se smijete. Hajde, Monika, sad ti. Odlično. Mogu da pritisnem dugme. Da vidimo. Oko, kakva ogromna četka. Dobro, vraćam vam dugme. Super. Onda ću sada da isedim pastu na četku. Podižem i... Wow, nevjerovatno. Devojke, da li vidite ovo? Jedva čekam da probam. Nikad nisam imala tako veliku hranu. Da, to je jako zabavno. A sad ću oprati zube. Monika, koliko pene? Moje zubi će sada biti tako beli. Ups, četka se zalepila za moje lice. Šta da radim? Devojke, treba mi pomoć. Sad ćemo da povučemo i... Hajde! Monika, kako si? Sva sam lepljiva. Fuj, kakav užas. Moram sve to da skinem. Ups, pa mi nismo krive za to. Šta? Dobila sam malu kantu sa bombonama? Ali to je tako malo. A ostali imao više, to nije fair. Da, kod mene srednja veličina. Meni će to sigurno biti dovoljno. Monika, gledaj tamo. Nicole ima ogromnu porciju Skittles. Da,
baš mi se posrećilo. Još nikad nisam videla toliko bombona. Ali Britney počinje. Okej, sad ću da probam. Kako da pojedem to? O, ideja. Posadit ću Skittles u saksiju sa zemljom. Da, zakopat ću bombonu. Tako. A sada treba malo sačekati. Već mi je poraslo drvo. To je pravo Skittles drvo? Da, hoću što pre da probam bombone. Tako su velike. Uzet ću jednu. Da, to je predobro. Cool, baš mi se sviđa. Hej, sklonite svoje ruke, to je moje. Sama ću sve pojesti, a vi možete samo da gledate. Bila je mala porcija, a postala velika. Ona tako privlačna jede i ja bih probala to. O, Britney, šta je sa tvojim usnama? Postale su šarene. Pogledaj brže. Ma, zezate me. Wow, stvarno su mi usne šarene. O, kako brzo nestalo. Šteta. Lepo izgledalo. Monika, sad ti. Dobro, vrlo rado. Sad ću da probam. Dakle, sipat ću sve iz kante na sto. Tako je. A sad ću podeliti sve po bojama. Super. Treba mi slamka. Pokušat ću da pojedem svaku boju kroz slamku. Da, super. Šta se sa mnom dešava? Postala sam roze. Kako super. Želim još. A koju boju izabrati? Tačno. Da, probat ću plave bombone. Ukusno. Yes. Pa šta? Da, uspelo je. Sad imam plavo odelo. Super. Ovog puta druga boja. Monika, to izgleda super. Wow, Monika, tako si lepa. I posljednja, zelena boja. Ove bombone su najlepše. Da, zelena kosa. Ne mogu više da čekam. Stani, Nikol. Prvo morate zapratiti naš kanal da ništa ne propustite. Stavite like i ne zaboravite na zvonce. Nikol, sada možeš probati. Odlično, odmah ću. Imam baš mnogo bombona. Prelepo. Nikol, a hoćeš li dati drugaricama nešto? To je bilo surovo. Baš me briga, poješću da se sama. Da, kako ukusno. Što je to tamo? Nešto sjaji na dnu. Jesam li postala klon? Šta? Ajoj, to je jako smešno. Tako ti treba, Cicija. Wow, to je šećerni kolač sa srcem. I u setu je igla da bi se srce iseklo. Wow, Britney ima još veći kolač sa kvadratićem. Zanimljivo. A Nikol je opet dobila najveću porciju. Ovaj kolač je veći od tvoje glave. Svi su šokirani. Ali Monika počinje. Uzet ću iglu. Tako oštra. Odgovara mi. Pokušat ću da isečem srce. Uspeću. Hajde još malo. Da, uspjela sam. O ne, srce se slomilo. I šta će biti sa mnom? Ne! Torta u lice, to je bilo moćno. Monika, kako si? Sada barem znamo šta će biti ako kolač pukne. Britney, sad ti. Ja? Okej, sad ću. Imam lifehack. Polizat ću kolač da bi postao tanji. Da, o ne. Razbio se u mojim rukama. I šta sad? Ne, molim vas. Za Britney su pripremili veliku čašu sa jajima. To je moćno. Dobro, što ima peškir? Dakle, ostale samo Nikol. Hajde, draga, možeš ti to? Okej. Ja imam tako veliki kolač da je bolje koristiti ne iglu nego testeru. Da, sa njom će biti mnogo brže. Uspeću. Hajde. Još malo. Gotovo. Krug nije teško iseći. Devojke, gledajte, uspela sam. Ne možeš samo otići. Ćao. Ne, sad ću dobiti kaznu. Čekajte, to je greška. Nemojte. Monika, šta si uradila? Baš si bezobrazna. Ali to izgleda zabavno. To nije smešno. Jeste.
Wow, kako mala flašica Fante. Tako je slatka. Britney, a šta je kod tebe? Oho! A ja imam srednju flašu. To mi se sviđa. Super. Oho, to je pobeda. Kod mene je ogromna flaša žele sa bombonama. Super. Stani, ja sam prva. Otvaram flašu i stiskam žele. Hajde. Wow, izgleda baš privlačno. Sad ću da probam. Da, ukus Fante, šta može biti bolje? Jao, Nikol jedva čeka da proba. Ne može više da čeka. Devojke, požurite. Inače će Nikol početi da jede svoje žele. Ups, Monika, to niko nije očekivao od tebe. Britney, sad ti. Dobro, sad ću da probam. Ja imam žele sa bombonama njorc. I stisnut ću. O, kako lepo. Da, i ukusno. Cool. Monika, šta hoćeš? A? Ne. U stvari znaš, predomislila sam se. Izvoli. Ne, ipak neću dati. Ha, poverovala si. Jao, Monika će to sigurno zapamtiti, Britney. Smislila sam, napravit ću sebi sendvič. Da, uzet ću hleb i stisnuti žele na njega. Odlično. Ha, eto. A sad ću dodati sirup od jagoda. Tako je, to će biti jako ukusno. Zatim, šarene konfete. O, da, ja sam pravi poslastičar. Wow, kako lep sendvič imam. Jel vam se sviđa? O, Monika se još ljuti na mene. Pa dobro, sama ću sve pojesti. Da, to je prelepo. Wow, Britney, to je odlična ideja. A blago tebi. Dakle, Britney je skoro završila. Na redu je Nikol. Hajde, probaj brže. Toliko si čekala to. Odlično, počinjem. Hajde. Nešto neće. Šta je bilo? Ups, izvinite, slučajno sam. Baš mi je nezgodno. Došla mi je ideja. Sad ću prevrnuti flašu. Da, gledajte, tako je mnogo lakše. Da, sad ću malo udarati flašu. Odlično, a sad ću pokušati glavom kija. Jao, Nikol, to je već previše. Žele već izašlo, smiri se i probaj ga. Pa da, već mi se vrti u glavi. Jedva čekam da probam to. Wow, to je jako ukusno. Želim još. O ne, zalepila sam se. Ne, šta da radim? Ups, Nikol, jesi li u redu? To sigurno nije bilo prijatno. Wow, to je malo pakovanje ljutog čipsa. Biće vruće. Britney ima srednje pakovanje. Strašno. Ali najmanje sreće imala Monika. Dobila je najveće pakovanje. Ojoj, dakle, Nikol počinje. Hajde, kreni. Sigurna sam da mi neće biti ništa strašno. Ne plašim se vate. Dakle, sad ću izvaditi čips. Kakva mrva, uspeću. Dakle, probat ću. Oho, već osjećam da u meni sve gori. Šta je to bilo? Izgoreo mi je jezik. Pomoći ću, Nikol. Imam osvježavajući sprej za usta. Monika, daj to, Nikol. Hvala. Baš osvježava. Super. Sada, Britney. Dobro, ali jako se plašim. Nadam se da ću preživeti. Da vidimo koliki je moj čips. Baš je veliki. Ima i jezivu crvenu boju. Ok, probat ću. Ne mogu. Britney, saberi se. Budi hrabra. Eto, sve u redu. O ne, sva si pocrvenela. Nije mi dobro. Devojke, smirite me. Dobro, lakše mi je. Sad ću to brzo pojesti. Ne želim dugo da se mučim. O ne, sve mi gori. Pomozite mi, molim vas. Šta da radim? Ideja? Poliću je vodom. Da, to mora pomoći. Eto ti. Da, kako prija. Monika, baš ti hvala.
Žao mi je da ti kažem to, ali sad je tvoj red. Hajde, probaj to. O ne, samo ne to. Nadala sam se da ćete zaboraviti. Dobro, sad ću probati. O ne, koliki džips, devojke. Stvarno ćete me podržati? To je druga stvar. Sa vašom podrškom ću sigurno uspeti. Probat ću malo. Sve mi vri unutra. Hajde, Monika, možeš ti to. Podrška drugara je dala Moniki puno snage. Sigurno će uspeti. Hajde, podržite Moniku u komentarima. Ostalo je sasvim malo. Da, završila je. Ajoj, nije mi dobro. Gorim. Došla mi ideja. Treba akvarijum sa vodom. Da, to će sigurno pomoći. Hajde, stavi glavu ovde. Postalo je mnogo bolje. Hvala, Britney. Jo, ribica mi je ustima. Hvala, devojke. Spasili ste me. To je bilo čak i zabavno.